Odličnom svirkom sinoć su u nastupu u finalu Gitarijade obezbedili bendovi Regulator iz Vrnjačke Banje, Helm iz Priboja i Dolija iz Sarajeva. Izuzetnim nastupom drugo veče ove svetkovine roka obeležili su Darkwood Dub, Kanda, Kođa i Nebojša, Zabranjeno pušenje i Prljavi inspektor Blaža. Atmosfera je bila odlična, publika zadovoljna, a svi se slažu da je organizacija manifestacije perfektna. Ljubitelji rock'n'rolla na Kraljevici, gde su smeštena dva stejdža, rock i bike, uz zvuke svojih omiljenih bendova, dočekali su jutro. 10,5 sati odlične svirke na main stejdžu bio bi kratak siže drugog dana. Umorna, ali srećna, zadovoljna i raspoložena publika se dobro zabavljala. Lepo, lepo. Odlično, odlično. Jeste došli specijalno da nekog čujete ili? Pa zbog večerašnjeg koncerta Zabranjeno pušenje. Čak iz Banja Luke. Vidjet ćemo, još uvek je veče mlado, ne znamo šta će se desiti, ali uvek je super ovde. Pa dolazim već 4. godinu za redom i jako mi se sviđa, planiram da dolazim što duže mogu. Umorila si se pa si zato legla malo da odmoriš ili? Da. Pa jes, jes, malo. Jesi odavde? Jes, jes, odavde si. Si došla specijalno zbog nekoga ili? Pa ne, čisto ovako zbog druženja. Meni je bitna muzika, zato sam i došla, inače sam iz Niša. Izuzetnim nastupima i dobrom svirkom drugo veče muzičkog festivala Zaječarska gitarijada obeležili su Darkwood Dub, Kanda, Kođa i Nebojša, Zabranjeno pušenje, Prljavi inspektor Blaža i Kljunovi. Volimo ovu manifestaciju jer ona baš ima svoju tradiciju i to je jedan od najstarijih festivala kod nas. Tako. Mislim da je isto dosta bitan i za afirmaciju mladih bendova, tako da lepo je doći ovdje. Posle 8 godina po drugi put na Gitarijadi. Razmišljao sam već danas kad sam čitao, ako smo nešto došli, morali smo rano da ustanemo, pa smo umorni malo. Ali gledam ovaj broj 47 i razmišljam kao, bližim se i ja toj cifri, kao šta će da bude, da li ću ja da se držim nekako kao što se drži Gitarijada. Ja sam stvarno zadovoljan, ljudi su nas super dočekali, s obzirom da smo prvi put ovdje. Mi smo se potrudili da uradimo najbolje što smo mogli. Eto, bend je u formi, već smo, šta ja znam, 3 godine na cesti. Tako, ja sam se propitao tekstove prije koncerta. Stari ljubitelj i poštovalac Zaječarske gitarijade je i Mladen Vojčić Tifa, koji je došao da da podršku ćerki koja je sinoć nastupila sa svojim bendom Dolija iz Sarajeva u takmičarskom delu. Sve što je afirmativnog karaktera naravno da podržavam, ali mi bude krivo kada skontam da ljudi ne znaju koliko je festival već dugo vremena prisutan na prostorima bivše Jugoslavije i ovih sada neki novi prostor i tako to. Šta umeju i znaju, pokazali su sinoć demo bendovi i zadovoljni su, kažu, svojim svirkom. Ja sam prezadovoljan, pravo da vam kažem. Nisam očekivao ovoliko publike, a nisam očekivao ni onaka pjesa poslije pjesama. Naježio sam se sad, bilo je urnebe, stvarno. Stvarno nemam reći, stvarno je privilegija biti ovdje. Odlukom stručnog žirija u finale 47. Gitarijade plasirali su se Regulatori iz Vrnjačke Banje, Helm iz Priboja i Dolija iz Sarajeva. Večeras na glavnoj bini na Kraljevici nastupaju Parni valjak, Elemental, Ritam nereda i Vis novi dan, prošlogodišnji pobednici po odluci publike. U tekstu pod naslovom Bez Gitarijade ne bi bilo rock'n'rolla. U online izdanju Kurira između ostalog se navodi da je kroz Gitarijadu sinoć prošlo više od 30.000 ljudi, a da se ove poslednje večeri očekuje i preko 70.000. Za razliku od prethodnih godina, kada je ovde dolazilo oko 20.000 posetilaca, ove godine su oboreni rekordi bivše SFRJ.